Nisi dobro informisan. Šta je ono što svaka kvalitetna pesma mora da ima? O čemu pesma treba da govori? Šta je još Miroljub slušao osim gusara? To ste pričali. Ali dobro, bajde, opet ćemo. Svaka pesma treba da ima adekvatnu tekstualnu poruku koja će da bude kako treba. Znači, moralnu poruku. Ne može tekst pesme da bude zaljubljivanje i gluposti. On se zaljubio njene oči i kafana i gluposti. Treba se priča o... Pesma treba da govori o moralu i o uzvišenim stvarima. A isto tako je bitno i da ritam pesme bude koliko, da bude podnošljiv, da bude pristojan, da ne bude, može i rep pesma da bude pristojna, a može da bude ritam nepristojan, razumeš, onako destruktivan, to se oseti, razumeš, tako da ja slušam uglavnom etno muziku, slušam krajišku muziku, razumeš, evo skoro sam čuo, izašao novi album, Goci i Lazo su objavili ovaj novi album, krajiški, ima neki pesma onako koji mi se ne sviđaju, pevaju, ne znam, o kafani, o alkoholu, nešto ovo, ono, ali ima jako dobra pesma, neka Majka se zove, pa onda nešto, ima jedna jako dobra pesma, ovaj, u kojoj on govori kako se on ženio se s nekom, i onda ona tamo hoće da komanduje njegovim roditeljima, i on, ne znam, pesma se zove Ne diraj mi roditelje, tako nešto. Tako da ima, ovaj, u krajiškoj muzici ima jako puno pesama, nema nijedan žanr, posle gusala najviše morala imaš u krajiškoj muzici. I lepa je muzika, vidim da je ovaj aranžman za Gocija i Lazu ovako jako kvalitetni nego ranije. Volim da slušam i Baju Malu Klinđu, tu kad peva o patriotizmu, iako on ima neke pesme kad peva o... Tako. O alkoholu. I spominje neke žene, taj ja znam. Dobar je Baja. Tako da, volim da slušam te neke etno i ima i narodnih lepih pesama.